Pozdrav svim gledalcima Luks putovanja i dobrodošli u ovaj specijalan video. Za sve ljubitelje Tasosa obilazimo najlepša mesta, najlepše plaže, dajemo vam sve neophodne informacije i neka ovaj video bude vaš vodič za putovanje na Tasos. Zbog dužine videa podelili smo ga u dva dela. Uživajte! Na ovom šalteru ćete kupiti kartu za Tasos. Posebno se plaćaju putnici, posebno se plaća za vozilo. Vozilo zavisi od dužine. Do 4,5 metra je jedna cena, preko 4,5 metra dužine vozila je druga cena. Naravno, ako imate prikolicu ili ako je u pitanju autobus ili kamion, druge su cene. Mi ćemo vam ispisati pa ćete vidjeti koliko šta košta. Eto, znači ovde uđete i ovde kupujete karte. I evo nas na trajektu. Krećemo lagano u stepenice, znači auto smo parkirali i imali smo sreće da imamo odmah trajekt kako smo stigli, kao što smo i mislili u 2 sata kreće. On je već tu usidren i pripremljen za automobile. Što se tiče ulaza na trajekt, samo vozač ostaje u automobilu, ostali putnici izlaze. I potrebno je okrenuti automobil, znači onako kako uđete, napravite polukružno i u rikvers uđete u red. Eto, to je ono što je najbitnije. I evo, popeli smo se na vrh trajekta i sada ćemo ovde provesti nekih sat i 20 minuta, otprilike toliko traje vožnja do Tasosa, odnosno do luke Skala Prinos. Kao što vidite, iza mene je grad Kavala, prelep grad i odavde imamo jako lep pogled. Naravno, uželeli smo se i ovog Grčkog mora i svega ovoga, jedva čekamo da dođemo u smeštaj, da se raspakujemo i da vam pokažemo šta sve ove godine Tasos nudi. Tasos je najsevernije grčko ostrvo, smešteno u Egejskom moru, nedaleko od kopna i grada Kavale, što ga čini lako dostupnim trajektom. Poznat je po bogatoj prirodi, gotovo 70% ostrva prikrivaju guste borove i kestenove šume, zbog čega ga često nazivaju i zeleno ostrvo. Na Tasosu se nalazi i veliki broj prelepih plaža, koje oduzimaju dah svojim belim peskom i smaragdnom vodom. Ostrvo ima i snažan istorijski značaj. Nekada je bilo važno trgovačko i rudarsko središte antičke Grčke, poznato po rudarstvu zlata i mermera. Glavni grad ostrva, a ujedno i najveći, je Limenas. Na Tasosu se pravi i odlično maslinovo ulje, vino i čuveni tasoški med. Pored prirodnih i kulturnih lepota, Tasos je mirno porodično ostrvo, idealno za one koji žele da iskuse autentičnu Grčku van velikih turističkih gužvi. Sve smo bliži ostrvu i uskoro stižemo u luku Skala Prinos. Odavde kreće naša avantura i potrudit ćemo se da vam što detaljnije prikažemo ovo prelepo ostrvo. Vodimo vas u mnoga mesta i potrudit ćemo se da vam pokažemo najlepše plaže.
Vama preporučujem da ostanete uz nas i da uživate u ovom videu. I evo, dragi gledalci, konačno smo stigli u skalu Prinos, izašli smo sa trajekta. Putovanje je trajalo otprilike kao što smo i mislili, oko sat i 20 minuta. I evo nas sad, evo možete iza mene da vidite prave grčke plaže. Tassos je tu, eto ovo je prva plaža sa kojom se susrećemo. I mi sada idemo do našeg smeštaja. Pozdrav, dragi moji, evo nalazimo se na prvoj plaži ove godine i to krećemo od glavnog grada Limenasa i obilazimo Limenas Beach. Imamo dve plaže u Limenasu, aj tako da kažemo, ovo je ona dalja od luke, a posle ćemo obići u drugu da vam pokažemo i nju. To su dve gradske plaže u suštini, a u okolini Limenasa ima dosta lepih plaža, pa ćemo se potruditi neke od njih da snimimo i da vam pokažemo. Jako je čista voda, znači neverovatno koliko je čista voda ovde što se vidi, to ćemo vam snimiti i pokazat ćemo vam. Ostalo, plaža je uska, relativno ovaj deo ovde kao što vidite ima, jedan deo je slobodan gde možete sami da postavite svoju opremu, a drugi deo ima sa ležaljkama i sa suncobranima, to je već sada nešto postavljeno, mada koliko vidimo još uvek se niko ne kupa, voda je verovatno hladna jer temperatura još uvek nije dovoljno visoka da bi se kupali. Mada kako je danas krenulo, ja se nadam već sutra nekom kupanju. Dobrodošli u Limenas, glavni grad ostrva Tassos i pravo srce njegove istorije i kulture. Ovaj šarmantni gradić spaja moderno letovalište sa duhom antičke Grčke. Na svakom koraku susrećete ostatke prošlosti. Limenas nije samo istorija. Ovde vas čekaju šarmantne uličice, taverne sa svežom ribom, marina puna brodića i prelepe plaže nadomak centra. Idealno mesto za početak istraživanja Tassosa, mesto gde tradicija i turizam žive u savršenom skladu. Limenas je idealno mesto za šetnju. Uske kamene uličice, tradicionalne taverne sa pogledom na more i radnje sa lokalnim proizvodima stvaraju autentičnu i toplu atmosferu. Na nas ovo mesto ostavlja izuzetno dobar utisak. Nekako se osjećamo skroz opušteno. Da li je za to krivo ovo more, ovi mirisi, ova lepa boja? Nešto jeste, ali otkrićemo. A sada vam ostavljamo da uživate u narednim kadrovima.
Limenasu ćete naići na dva šetališta. Ovo glavno, široko šetalište koje vodi do luke i u kom se nalaze najlepši kafići i brodići koje možete iznajmiti čak i ako nemate dozvolu za plovidbu. Tu možete popiti kafu i uživati u prelepom pogledu na luku i na more. Tu se nalazi i veliki parking gde možete besplatno parkirati svoje automobile. A kada poželite da kupite nešto od suvenira, nešto što će vas podsjećati na Tasos, doći ćete na drugo šetalište. Osim suvenira, ovde se prodaju razni proizvodi, maslinovo ulje, proizvodi od maslinovog ulja i odličan tasoški med. Naravno, tu su i nezaobilazni grčki začini. A ukoliko ogladnite, u ovoj ulici se nalaze i najbolja mesta gde možete pojesti giros ili svratiti u neki restoran i probati grčke specijalitete. Se i na drugom delu plaže Limenasa, znači onaj prvi deo plaže je bio tamo što smo vam pokazali, a ovaj drugi proći ćete centar, proći ćete luku gde pristaju trajekti i onda ide ova mala plažica koja je iza mene. U suštini krupan je kamen, naravno može da se kupa, voda je fenomenalno lepa, ulazi malo krupni kamen isto, tako da ne znam koliko će biti zgodno. Ovde ima jedan beach bar koji već vidimo da radi, tako da, evo, možete da vidite iza mene taj beach bar. I to je to, znači te dve male plažice što se tiče Limenasa. Sad okolo ima još dosta plaža lepih, pa mi ćemo vidjeti neku da snimimo za vas, da vi to vidite. Eto, toliko što se tiče ove plaže druge u Limenasu. Evo pogled sa Limenas plaže, sa ove manje, evo da vidite kako izgleda, znači ovde se nalazi luka i ovde pristaju trajekti iz Keramotija, a plaža se nalazi znači neposredno pre luke i to je ova znači manja plažica, ono već smo vam već snimili. I evo dragi moji, pošto znamo da svi volite da vam pokažemo gde se nalazi Lidl, znači jedini Lidl na Tasosu se nalazi u Limenasu, ovde na ulazu u mesto, kao što možete da vidite iza mene, nema nešto veliki parking, tako da je ovde stalno gužva. A nasaprot njemu, evo ovamo pokazat ću vam, se nalazi Masutis, evo kao što možete da vidite, tako da ta dva marketa se nalaze blizu jedan drugog, a ono što je zanimljivo isto je da na Lidlovom parkingu imate i električni punjač koji možete da vidite, evo ovako pokazat ću vam, tako da ako imate električni automobil ovde možete da dopunite auto. Lidl ipak posjeduje još jedan parking koji se nalazi preko puta. Evo sada se nalazimo na Papijas plaži. Ova plaža je uska, mala plažica, nadomak Limenasa i kao što vidite ulaz je fenomenalan, malo je krupniji kamen,
ali je plaža lepa, do duše uska je i ovde plažnih barova nema, znači verovatno je namenjena da sami dođete, stavite svoju ležaljku, suncobran, iza nje postoji mali, aj kažemo, nije baš parking, ali mesta gde možete da parkirate i gde vam je automobil u hladovini. Eto, tako izgleda ova mala plažica i zove se Papijas. Evo, možete da vidite kako izgleda. I to je to. Ovde pored ima kao montažni bazen. Ne znam u čemu služi tačno, ali vidimo da u njemu isto može da se pliva i da se nalazi u njemu morska voda. Znači u daljini vidite i dalje luku u Limenasu, znači i dalje smo blizu Limenasa i pokazujem vam te najbliže plažice koje možete da obiđete. A ovo je sledeća plaža u okolini Limenasa. Evo, pogledajte kako lepo izgleda i zove se Tarsanas. Ova plaža još uvijek nije opremljena. Evo vidimo da je ovdje neki plažni bar, to još uvijek ne radi i zaista jako lepa plaža, izuzetno sitan pesak i ovo je jedna super priča ukoliko želite da imate obezbeđene ležaljke, suncobrane i naravno svoje piće u sve to. Ulaz u vodu je fantastičan, lep, postepen, tako da ova Tarsanas Beach uopšte nije loša varijanta ako se nalazite znači u Limenasu. Odlična priča. Evo vidite kako lepo izgleda ovaj beach bar, ali još uvek ne radi. Ovde će doći one kao palmice, suncobrani i bit će zaista lepo kada dođe sezona. Evo još jednom pogled na Tarsanas Beach i na beach bar koji zauzima skoro pa celu plažu. Evo pogledajte kako izgleda lepo. Znači ovde se još očekuju suncobrani da se naprave, da se nameste i to je to. More je lepo, prilaz je super, pesak je sitan. Evo sada smo na jednoj novoj lokaciji i predstavljamo vam još jednu lepu plažu. Na samo 5 km od Limenasa kada krenete ka skali Prinos nalazi se ova plaža. U pitanju je plaža Glicadi. Ono što je specifično za ovu plažu je da je totalan mir i tišina na njoj. Lep je ulaz u vodu, a ono što je najzanimljivije, ova plaža ima parking koji je u hladovini, odnosno ima dosta ovog drveća, maslinjaka gde možete da parkirate vaš auto i da uživate na ovoj plaži. Ova plaža je mirna plaža, na njoj nemamo, koliko vidimo, nema beach barova i ova plaža služi za ljude koji žele odmor, koji žele da uživaju u opuštanju, koji žele da uživaju uz talase mora i recimo koji žele da čitaju neku lepu knjigu dok su u hladovini. Evo ga i parking Glicadi plaže, znači tu možete da parkirate vaš automobil. Vidite, hladovina je i super je stvar. Odmah se nalazi pored magistralnog puta. A ovako izgleda Glifoneri plaža. Mala uvalica iznad koja ima neki restoran gde verovatno možete i da klopate i da pijete i da jedete i sve, ali trenutno ne radi, verovatno radi u sezoni. Kao što vidite, plaža uopšte nije uređena, da li imaju ležaljke i suncobrani ne znamo, vidimo samo da ima ova borovina iznad i da ima verovatno i prirodnog klada, znači mala plažica, ako budete svraćali u sezoni verovatno će biti fino. Od glavnog puta treba da se spustite nekih možda 300-400 metara, put je malo strm, ali nije strašno. Eto, to je plaža Glifoneri. Znači, evo ovako izgleda Glifoneri plaža. Ulaz u vodu je fin, ali ovo je mala plaža, malo kapaciteta, tako da nemojte da očekujete nešto previše. Ona posjeduje i neki mol
od kamena. Tako da, eto, to je možda zanimljivo doći tu pa malo uživati u moru. A inače, plaža ko plaža, ništa nije specifična, ništa nije specijalno. Eto, to je to. Dragi moji, sada se nalazimo na jednoj novoj plaži, kao što vidite ogromna je, velika, lepa, sitan pesak, predivno more, dugačak plićak, znači ovo je raj za porodice sa decom i ovo je plaža Pakis. Znači zapamtite ovu plažu, ako ste u ovom delu Tasosa obavezno bi trebalo da je posetite, ona se nalazi na 10 km od Limenasa. Tako da, znači kada krenete ka skali Prinos, na toj strani, ako idete od skale Prinos ili od Potosa ili od Limenarije, onda se ona nalazi sa leve strane, odmah posle hotela Sentido je skretanje, vidjet ćete, a imate je ucrtano i na mapama. Zaista prelepa plaža, ima i prirodan hlad, ima i mesto da stavite svoje suncobrane i ležaljke, ako ne, tu je nekoliko beach barova koji sad još uvijek nisu svi u funkciji, samo jedan radi, ali nebitno je. Znači, ova plaža je za našu preporuku, znači zapamtite plaža Pakis. Evo i dalje obilazimo Tasos, biramo lepe plaže za vas, biramo lepo mesto za vas. Evo sada smo došli u jedno malo ribarsko mesto koje se zove Skala Rakoni i kao što vidite nalazimo se na plaži. Plaža Skala Rakoni uopšte nije loša, da vam kažem. Pesak je sitan, malo je možda uža plažica, ali za kupanje je odlično. Znači, iza mene vidite beach barovi da su postavljeni, ovaj ovdje gdje ja stojim pa ispred mene je sve moguće staviti svoje suncobrane ležaljke, a iza mene su beach barovi. Tako da obilazimo ovo malo mesto, ne samo plažu i pokazat ćemo vam da li ovdje ima nešto zanimljivo. Ono na prvi pogled izgleda malo, ribarsko mesto, vidimo da ima par taverni, par prodavnica, kafića, eto, ali obilazimo za vas i pokazujemo vam. Evo, pogledajte kako lepo izgledaju ovi beach barovi. Već su počeli da rade. Ima ljudi, ali jako malo, niko se ne kupa pošto je još uvijek hladna voda. Evo, znači imate i ovaj deo plaže, ovdje je plaža najšira. Znači ovaj deo ovdje plaže je najširi. I evo, skroz se spušta dole u krug, vidite i dole ima hladovina. Zaista lepa plažica, nema šta. Evo da ima jedan lep kafić. Znači, u sklopu beach bara. I tu ćemo da stanemo da popijemo kafu, da malo odmorimo. Evo vidite kako to izgleda. Znači, nadomak same plaže. Meni se baš sviđa. Nema što, baš je lepo. Pogledajte kako je ovdje sitan pesak. Pogledajte kakav je ovdje prirodan hlad. Ovo je stvarno mnogo lepa plaža u Skala Rakoniju. Skoro nismo vidjeli ovako u nekom mjestu da bude ovako lepa plažica, široka, a ovako lep pesak i što je najzanimljivije, skoro je sve sređeno za sezon. Zaista preporuka da dođete, ako ne da boravite ovdje, makar da posjetite Skalu Rakoni. Znači ako ovom stazom od Skale Rakoni nastavite pravo, znači to je, ajde kažemo, leva strana Skale Rakoni kada gledate ka moru. Evo vidite, nailazimo na jednu šumicu. A sada ćemo vam pokazati šta se tu krije. Pogledajte ovaj 100-letni bor. Pogledajte koliko je to drvo.
godinama i godinama ono uživa ovde na ovoj plaži, okrenuto ka moru i pravi njegovim posetiocima izuzetan hlad i ugođaj. Ovo je Ariba plaža, zaista jedna od lepših koju smo vidjeli do sada. Široka, izuzetno sitan pesak i zaista prelepo izgleda. Odličan je prilaz u vodu, evo vidite koliki hlad pravi ovaj bor. Na levoj strani je beach bar, tu možete da uživate, možete nešto da popijete, da pojedete, a ovdje vam daju slobodu da možete da uživate na svojim ležaljkama i suncobranima. Znači zapamtite Ariba plaža na nekih 305 do 500 metara od skale Rahoni. Ovoliko sitan pesak do sada nismo vidjeli, ovo je bukvalno kao brašno. I pozdrav svima i evo nas na jednoj novoj plaži, naravno i dalje obilazimo Tasos. Sada se nalazimo u mestu Skala Sotiros. To je jedno mestašce ili selo, kako već da kažem, koje se nalazi na 5-6 km od Prinosa. I kao što vidite iza mene, ono ima svoju plažu. Plaža je poprilično široka, peščana i ulaz u vodu je onako poprilično lep. Sad ovo nije jedna od najpopularnijih plaža svakako, ali mi, pošto smo već u prolazu, hoćemo da vam snimimo, da vidite, da pogledate. Na plaži ima nekoliko plažnih barova koji još uvek nisu postavili svoje ležaljke, jer smo mi malo u predsezoni, čisto da znate da će ovdje imati mesta i za vaše ležaljke i suncobrane i peškire, a naravno bit će i makar 2 plažna bara, ako ne bude i više. Oni još uvek nisu stavili svoju opremu, verovatno se pripremaju i to će uskoro. Znači, ako se nalazite ovde u okolini, ako su vam na drugim plažama možda velike gužve, možda ne bi bilo loše da svratite na ovu plažicu, jer je u suštini zadovoljava sve ono što treba da ima jedna plaža, lep ulaz u vodu, sitan pesak, voda je koliko ovde možemo sada vidimo izuzetno čista, tako da, eto, to je jedna od preporuka sa naše strane. Evo, polako izlazimo iz mesta Skala Sotiros. Znači, kao što smo već rekli, to je jedno malo seoce, malo mesto koje se nalazi na 5-6 km od Prinosa i u suštini ima jako lepu plažu, s obzirom da je malo mesto i ovo mesto ima samo oko 300 stanovnika, tako da nema tu nešto ni puno smeštaja, ni vila, ali može da se nađe. To je za ljude koji više žele neki baš miran odmor, a i možda nije loše mesto da bude kao baza ako hoćete da obilazite cijelo ostrvo. Skala Kalirakis, ulazimo u to mesto. Hajde da vidimo da li ima nešto zanimljivo. Ako budemo mogli ovde da skrenemo s puta, da vidimo da li imaju neku plažu, da vidimo kako to izgleda, pošto se nalazi tik nadomak. Evo ima neku plažicu koja pa odavde ne izgleda nešto specijalno. Mada tamo unutra ima neko lepo šetalište, pa ćemo da probamo nekako da siđemo. Mada je ova ulica inače vodi baš pored samog mora. Ako budem imao neki sokačić da zađemo, pa da probamo i to da snimimo, eto da vidite kako izgleda ova skala Kalirakis. Da li će to moći ovde? Da. Ovdje ćemo sada negdje da se uparkiramo. Pa čisto eto da vam pokažemo i kako izgleda ovo mestašce. Evo vidite, ima neko šetalište uz more.
ima plažu sa ove strane. Plaža još uvijek nije u funkciji, nije uređena, ali vidimo ovdje su baš jaki talasi. Sada se nalazimo u još jednom malom ribarskom mestu. U pitanju je skala Kalirakis. Ovo je slično mesto kao i ono prethodno, skala Sotiros, znači nema neke velike razlike između ta dva mesta. Ima malo veću luku i vidi se da je ovo ribarsko mesto, da je ovdje pretežna delatnost stanovništva izgleda ribarenje, a turizam nije, pošto vidimo da jako malo ima smeštaja. Ima par taverni, dve prodavnice, jedna mesara, jedna pekara i otprilike to je to od ovog mesta. Eto, mi smo svratili da obiđemo pa i da pokažemo vama. Ono što nije loše, to su ove ovdje klupice gdje možete malo da odmarate, možete da šetate pored ovih usidrenih čamaca ribarskih. Ima jednu plažu koju ste vidjeli na početku. Ta plaža je u suštini malo kapaciteta, ne može tu nešto puno ni da stane ljudi. Eto, to je ono što možemo da vam kažemo o ovom mestu, a mi sada idemo dalje, obilazimo dalje Tasos. Znači, ovo je skala Marion, prva plaža odmah kad uđete u mesto. Vidite, ovo je glavni put sa kojeg se silazi na ovu prvu plažu. Znači, samo se ovdje spustite i prema skali Marion. Evo, nalazimo se na jednoj novoj plaži. Plaža se zove Skala Marijes i nalazi se na ulazu u ovo mesto. Znači, odmah sa glavnog puta koji vodi od Limenarije ka Limenasu. Znači, ovo se nalazi naravno blizu Limenarije na 5 km. Skrenete desno, siđete sa puta i ovo je prva plažica na koju ćete naići. Ono što očarava nas je da je tako čista i kristalno bistra voda, to je prosto nevjerovatno. Plaža još uvijek nije uređena, kao što vidite, verovatno će trebati malo sređivanja. Koliko ovdje vidimo, plažnih barova nema, možda jedan, ako je to tamo na početku, nisam siguran, ali za sad ih nema. I ovo je ogromna plaža, dosta je široka, sigurno preko 100 metara, tako da ovdje možete da svratite i pretpostavljam da ni u sezoni neće biti velika gužva. Znači, mi smo sada u mestu Skala Marijes, na samom ulazu u mesto i sada ćemo obići ovo mesto i pokazati vam gradsku plažu i pokazati vam još jednu plažu na izlazu iz mesta. Sve su to lepe plažice pa ćete vidjeti. U sezoni na ovoj plaži se nalazi i montažni akvapark, koji je izuzetno zanimljiv najmlađima. Prilično lep ulaz u vodu, voda čista, pesak sitan, mnogo lepa plaža. I na ovim našim snimcima zaista lepo. Znači, ovdje ima ovo utvrđenje od kamenja i to ograničava ovu plažu, pa ćemo mi sada proći iza da vidimo šta ima tamo. Evo, ovdje na početku mesta vidimo jednu lepu crkvicu. Znači, to je na samom ulazu. Evo još jednog pogleda na Skala Marijes plažu, odnosno ovu prvu plažu na koju naiđemo kada skrenemo sa glavnog puta, kada idemo od Limenasa ka Limenariji. Evo, vidimo da ovo mesto ima i taverne, ima apoteke, ima kafiće i ima prelepo more što smo vidjeli na onoj prvoj plaži. Tako da, savjet je da ga posjetite, da ga obiđete. Stvarno lepo izgleda. A mi ćemo sada da spustimo malo niže. Evo, to je ta mala plažica gradska. Ne znam koliko možete sada vidjeti, ali evo sad ćemo mi stati ovdje desno. Pa ćemo vam pokazati. Iz ovog ugla možete da vidite kako izgleda plaža.
Ovo je gradska plaža Scali Marias, znači na početku smo vidjeli onu prvu, evo sada je ovo gradska. Kao što vidite, ima dosta sadržaja, ima kafića, ima dosta smeštaja. Prošli smo i kroz mesto, imaju i pekare i apoteku, bukvalno sve što vam je potrebno. Evo još jednom plaža. Još uvek ovi suncobrani nisu postavljeni i ostalo, ali u sezoni će sve to biti vjerojatno kako treba. Evo, legenda kaže da su po ovim dudovima ovo mesto dobilo naziv. Da li je to tako, da li nije, ne znamo, ali legenda ako kaže, ne možemo da joj ne verujemo. I dalje Scala Marias i sada vas vodimo na jednu najlepšu plažu u ovom kraju. Znači vidjeli smo onu prvu na ulazu, vidjeli smo ovu gradsku i sada idemo na plažu At Pas. Da vam pokažemo kako izgleda. Evo, uživajte u ovim lepim prizorima. Samo za vas se pentrošemo gdje ne bi niko prošao, ali eto, da bi dobili dobar kadar i da bi imali dobre snimke, moramo i da se malo krećemo neravnim drumovima. Evo možete vidjeti ispred put, ovdje je već ok, tu ima vila i ovdje je u suštini sam izlazak iz ovog mesta, a mi ćemo sada se pustimo i da vam pokažemo tu lepu plažu. Gdje luks putovanja sve moraju da idu da bi stigli do destinacija koje vi gledate i uživate. Nije ništa lako što se radi kod nas, ali eto šta ćemo, polako, strpljivo i idemo prema ovoj plaži, spuštamo se lagano i pokazat ćemo vam kako izgleda. Kažu da je jedna od lepših plaža u ovom kraju. Evo mi ćemo ovdje sad parkiramo pa ćemo da prošetamo, da ne ulazimo skroz. Ovdje možete parkirati ako dolazite na ovu At Pas plažu. Tu ima mesta, plaža nije velika. I
i dobrodošli na plažu Acpas, poznata i kao šećerna plaža ili Sugar Beach. Nalazi se na jugozapadnoj obali, oko 6 km od Liminarije, u uvali pored skala Marijes. Do nje možete doći automobilom, ali možete i pešaka iz samog mesta. Pesak je sitan i svetao, doslovno šećeran. More je izuzetno plitko, voda se proteže 20 plus metara u plićaku, što čini ovu plažu izuzetno pogodnom za porodice sa decom i za neplivače. Pošto je ovo jedna duboka uvala, voda je bistra i mirna i idealna je za lagano kupanje i za snorking. U sezoni na plaži postoji beach bar gde možete iznajmiti suncobrane i ležaljke. Ova plaža ima i teren za odbojku, kabine za preslačenje i toalete, ali nema tuševa. Mnogi kažu da se sa ove plaže najlepše vidi zalazak sunca. Mi to nismo proverili. A sada u kadru vidite još dve jako lepe plaže koje mi obilazimo ovako sa visine. To su Emerald Beach ili Smaragdna plaža i Fari Beach. Do Emerald plaže se može doći isključivo kroz posede vila ili čamce. Na ovoj plaži ćete uživati u tišini, ali svakako ponesite obuću za plivanje. Fari plaža je divlja plaža okružena borovom šumom i stenama. Ovde je more mirno i čisto. Malo se teže stiže do ovih plaža, zato ih i ovako snimamo iz vazduha. Nadamo se da ste zadovoljni onim što smo vam prikazali u ovom prvom delu obilaska Tasosa. Zato se pretplatite na naš kanal da biste imali informaciju kada izađe drugi deo. Puno lepih pozdrava želimo vaša Lux putovanja.